Od 1. decembra ove godine penzije će biti povećene za 10,9%, a od 1. januara 2025. plate u javnom sektoru za 8 do 11, dok će minimalna zarada biti veća za 13,7%. Prvi potpredsednik vlade i ministar finansija Siniša Mali izjavio je danas da Srbija predlogom budžeta za 2025. godinu, koji će biti pred poslanicima Skupštine Srbije sledeće nedelje, nastavlja politiku daljeg ekonomskog jačanja, podrške građanima i privredi, ali i ublažavanja posledica globalnih izazova.